Da li ima svrhe da glumimo da smo pametni, da tražimo neka rešenja koja su, jel te, mnogo najcool, inovativna vamo tamo, ako i samo zato što je neko od nas očekivao da dobije najbolje moguće rešenje. Ljudi dosta očekuju od nas, dosta daju sebi za pravo, uopšte generalno gledano, kako mogu da komuniciraju sa drugim ljudima i kako mnogo daju sebi za pravo koji nivo očekivanja traže od sagovornika. Mi smo tu došli da bismo živjeli svoju misiju duše, svoju volju. Postoji zakon slobodne volje, naravno postoji etičke i pravne norme, da, ali ono što je poenta cele priče je da ti nisi tu da bi ispunjavao tuđe ego tripove, već da ispuniš sebi svoje želje i da živiš svoje vrednosti i da kroz rad, sve ove ostale aktivnosti ispunjavaš ono što jesu tvoje životne vrednosti i ono što istinski jesi ti. Ovi ostali sa svim listama želja koje imaju, savetovanjem i svim tim što je iz najbolje namere. To je samo projekcija njihova, u njihovoj glavi, u njihovoj mapi uma, sa njihovim stavovima, što veze ne mora da ima sa nama koji slušamo sve to. Ima ljudi koji mogu da vam daju i dobar savet i sve ono što ide uz to i ne kažem da nema. Samo vodite računa čije savete slušate i da li je ta osoba dovoljno kompetentna da savete daje, pogotovo u onom aspektu u kom trenutno vi možda trenutno imate transformaciju nekog aspekta i to je to. Ovo je život, nema šta sad tu mnogo da se misli i da se lažemo da je lako i da vamo tamo, super, lako je. A do tog lako moramo da vidimo i kako.